Evo, Buzda, konačno smo snimili to dizanje korpe. Ja bi te molila, znači, slika će da govori svoje, ali ako bi mogao ti, znači, od početka onog samog, što kažu, kačenja sajla, pa do kraja da nam kažeš šta smo sve u stvari ovde videli sad. Prvo, dobar dan. Evo, prisustvovali ste, znači, o kretanju korpi. Prvo što smo morali, znači, sklonili smo vozilo, montaža sajli, koja je i najteži deo posla. Znači, to je čisto fizika, ono, sajle da se provuku, da se našteluju, da se podese. Ostalo sve ste videli, kranovi rade svoje. Rizik mali, ali... Pa dobro, ne bih baš rekla mali, ali dobro, ovako možda okom kamere deluje više, a vi koji to radite po ko zna koji put, vama je to mali. Ovo je deveta korpa. Deveta ovde, od kad su belazi tu, znači ovo je šesta velika, tri male su bile i ovo je šesta velika. Evo sad ćemo da pređemo tamo na drugu stranu, znači ista procedura, isto sve, sklanjamo vozilo, krećemo korpu, sedmo, Bože zdravlje. I ja bih te malo ovako da mi predstaviš koliko vas je u ovoj ekipi bilo. Mi smo sve snimili, ali pa ćemo i pojedinačno svakog, ali bilo vas je... Tu je, znači, ekipa koja montira ovaj belaz, to je belaz 9, ja mislim da će biti, ili koji će biti nebitno, znači tu je Đurić Dragiša, Vili Caša, Tkačenko Miroslav, zvani Kolja, Andraš Darko, i Kjeranović Đuro, koji ne znam gde je ovde sajle negde, verovatno prebacio na drugu stranu. Znači, to je ekipa koja je radila na ovom okretu. Gile, na ovoj hladnoći ti vidim da si se sav preznao. Kao da sam u saunu bio. Dobro, reci mi ti, čula sam da ste ti, Buza, što se tiče ovih kranova najstručniji, znači da ja kažem vodite kran. Pa da kažem da smo stručni, to smo gledali smo od naših starih majstora koji su nekad radili i sami smo pokušavali prvi put, vidjeli smo da smo dobro se uradili, sad smo nastali tako i evo, do sad svaku korpu koju treba da okrećemo, tu smo ja i Buzda. Reci mi ovako, dok ta korpa, što kaže, visi u vazduhu, je li imaš neki osjećaj ili si skoncentrisan samo na taj kran gore? Pa mora da budemo koncentrisani samo na to, jer, što kaže, zavisi, ni kranovi nisu dobri, sajle sad smo dobili nove, ajde, u redu sa sajlama, ali mora da bude koncentracija zbog opasnosti da neko ne nas radi. Dakle. Da, ljudi su vrlo blizu, da. Mi smo snimali kao iz daljine, ali videli smo da su ljudi vrlo blizu. Da. Dobro, tebi je isto ovo, koje okretanje? Pa isto koji njemu, zajedno sve smo radili. Ne. Kolja, reci mi ti ovako, ovo je tvoje koje okretanje korpe, si isto sa Buzdom i sa... Pa već je na 7-8, tako od kad sam ovdje na novom servisu. I reci mi tvoj neki ovako osjećaj, mislim meni je bilo, meni si ruka možda tresla, a kako se ti? Osjećaj, šta znam, je nešto naročito, to je neko iskustvo sa ovim ljudima koji ovo već rade godinama, koji to znaju da rade. Dobro, vi ste, vidim, prešli već u drugu smenu. Znači, sad posle ovog posle idete kući ili? Pa, okrenut ćemo i onu korpu tamo, pomoći ćemo i onoj grupi tamo da okrene i posle kući normalno. Verovatno, kući. Pa, verovatno. Dobro, hvala ti puno. Hvala. Hvala.
Đuro, reci nam ti ove tvoje, konkretno tvoj posao kod dizanja ove korpe. Pa kao i ostale kolege, svi smo tu jedan tim, što se kaže, svi radimo, pomažemo jedne druge i tako. Reci mi, Đuro, a koliko si već dugo u rudniku? S tobom nismo pričali kad smo bili prošli. 32 godine. 32. I sve vreme si ovde na ovom servisu? Od 86. godine. A reci mi ovako, što se ovih stvari tiče, kakav je osjećaj, možeš ti, vidim, svi imate neki osjećaj, nikako da dočaramo ovim našim, što kažu ljudima koji će sad sve ovo, ja mislim da 90% njih ovo viđa prvi put. Pa moguće, mi imamo iskustva tim, nama nije to prva montaža. Ja sam radio 12-13 montaža najmanje, tako da poznajem ovaj posao. Šta će posle ovog da ovaj bude? Pa ništa, isto nastavljamo dalje i tako. Reci mi tvoj konkretno posao, znači jeste timski radi sve, ali šta si ti recimo danas ovde najviše pazio i gledao i radio? Pa da se vuku sajle, da se, šta drugo, fizikalija čista. Slušaj, ovo nije prvi put, znači ti tako pa to pričaš kao pa da je to neka, ono pričica, ajde, malo pre sam rekao da je ovo... Jedino ovi što rade kranova, šta mi smo sve i fizikalci kad se okreće korpa, samo se vuku sajle, to je najteže. Pa dobro, vuku se sajle koje, ovaj... Jesu sigurne, ali ne de Bože, znači tu si uvek u nekom... Ma ništa ovde nije sigurno. Ništa, uvek tu ima doza straha, kad se god to radi i okreće se. Ba da smo mi okretili 9. Dobro, reci mi, ti si prevazišao taj strah, verovatno. Ba još nisam. Nisi još. Nisam, ne mogu da kažem. Koliko beše godina ovde? Pa skoro 30. Pa dobro, još malo pa ćeš da ga prevaziti. Pa 10 ću prevaziti sa strah. Hvala ti puno.